i Medić koji će to odraditi taj deo programa, nastavak od jučerašnjeg dana. I naš dragi gost i prijatelj Peđa Drobnjak će biti ovde, jedan od demonstratora i korektora. Želim da ga pozdravim i da se on obrati malo momcima. Hvala na dobrodošlici, hvala i na ovom pozivu. Veoma mi je drago što sam ovdje sa mladim igračima koji bi trebali da predstavljaju neku budućnost košarke u Srbiji i kroz ovaj trening da zajedničkim snagama pokušamo da ukažemo neke stvari koje bi im bili od koristi u daljem nekom košarkaškom razvoju. Kupiš svoju loptu, ideš jak ovdje, koristiš tehniku pilota, prednji pilot, sve vreme u čelu liniju. Znači jak zapad, širi stavljaš od ramena, sve vreme radiš pilot do samog kornera, jasno, prednji pilot. Onda koristite klasičnu tehniku driblinga, zadatak će bude prednja promena ispod kolena. Znači gore glava, pogled preko ramena, prednja promena, 3 komanda, ide pas trakinje ovdje na produžetak druge penala. Posle ove poslednje promene otvaraš pas, nastavak kao juče, protrčavanje jako po sredinu, gledaš sve vreme loptu, obaraš do samog koša, ovdje zamisli da te igrač čeka ispod samog koša, praviš leđeni pivot, autoblok, jako traženje lopte na srednjem postu. Na srednjem postu s dve noge u reket. Odredi stajnu nogu tog trenutka kad primiš loptu, kad si odredio stajnu nogu, pogled preko ramena, jak dribling u sredinu, zakorak, završetak. Uzimaš loptu, ponovo radiš kako se zove, pivot, samo zadnji, opet 3 promene jake i ovdje će ova posljednja 2 igrača koji nemaju lopte dostaviti. Znači, pošto se odradilo sa 5 lopti, da se lagati, da nemaju intenzitet kao juče. Znači, stavi ovdje igrače koloni koji nemaju lopte, ovdje se poređaju. Tako, može četvrti Nemanja. Posle ovog pasa ovdje, bacio si jak pas, okreni se, trči unazad tehnikom, diži kolena kao da se vraćaš nazad i ubaci lagano u podu. Znači nemoj da bude rad, ništa jako niti intenzitet, lagan pod, neka bude stav, prsti u ruku, ove spoljne noge do linije i skače začeli kolena. Znači žura imamo poligon, imamo sve, znači tehnika driblinga i pivot i uskakanje i završetak kako ne posto. Znači lagano se samo da se lagano. Ne mora, znači traži se nije. Znači radiš prednji moment od kolena, puštaš pas, oštaš sa 2 ruke, lagano pošavlja. Znači dole uđi i zadnjeg pilota, odredi stanje nogu, jak dribling, znači pogled preko glave pita, jak dribling završetak. Ajde. Ajde, pivot, jači pivot gore lopta, ajde sledeći lopta. Odmah čuti trener sledeći lopta. Ajde. Ovdje uskakanje, neka bude jače. Tako. Ajmo. Jači pivot, pogled preko ramena, gore glava. To lagan kule, sad je kodom, znači naglasa samo tehnika. Ajde. Treća promena sve vreme. Gleda lopte sve vreme prošle. Samo malo, ajmo. Znači, uzeli smo 5 lopti, ne traži se nikakav intenzitet, samo malo koncentracije od prve veže. Znači, ako smo rekli prednja promena. Od 5 stvari 4 si pogrešio. Ovdje uđi zadnjeg pivota, rekli smo okret
tražiš loptu jako Strahinju u trutku, Prima odredio se stajnu nogu, ako je to desna, pogled preko levog ramena, hop, jak zakorak, finta, završetak. Ajde, ajmo dalje. Hop. Tako, ajmo dalje. Jako staj Prima ovdje. Tamo je zadnje ovdje srednje, staj suprot sa jednog ramena na drugu, sa jednog ramena na drugu. Radimo, uvijek su brade, uvijek lopti su brade. Pinta na jednu stranu, Prima na drugu, Pinta na jednu, Prima na drugu. Gore lakat, tražimo lopte. Ej, ovdje si zaboravio da uradiš ovdje promjenu, Dule. Ajmo dalje, ajmo dalje. Radi dalje. Tri prednje promjene, tri, kreće Simović. Odmah pas, da, odlično. Ovdje ovo što ne nije svaki put. Evo je jedno ovdje. Znači, na ulicu području srednjeg posta, području plamena, tako, širi stav, što je. To je glava na pol. Tako. Zadnje Prima. Samo malo je. Pa ništa, ali samo bilo jedna stvar, a u prijemu da kad, naravno kad dođe do kontakta, kad se okrene, da vjerojatno napravi poskok s obje noge mali, čisto da bi imao obje strane otvorene. Jer ako bude sa jednom nogom, znači da mu je otvorena bukvalno samo jednu ima nogu oko pivotiranja. Da bude mali, samo poskok, da jednostavno može da krene i sa jednom i sa drugom nogom u tom prvom kontaktu. Samo, eto, sitni neki detačić. Ajmo neka bude naskok iz jednog kontakta pa biraj stranu. Ajmo. Ajmo, Nemanja. Ubaci ovdje promjenu kroz noge, promjena kroz noge sve vreme. Ajmo da bude promjena kroz noge. Otvori ovaj glas, tako je. Glas, bilo tu što je. Ajde, odlično, slaga se to. Otvori ovaj glas. Te ruke, namesti kao da ćeš uvijek. Jedan dribling. Dve ruke drži loptu, dve ruke drži loptu u skakanje, jako. Dve ruke drži loptu u skakanje. Ajmo dalje. Lopta na grudima. Tako. Ajmo dalje. Stani. Dobro, samo sekunde. Znači ide promjena kroz noge, ovdje ide bočni visok skip, kako završiš okružiš na košu. Ovdje kako završiš, hop, nema više skakanja, desna, leva, vršaš levom pogačicom, levim korakom u tavu. Jer jasno, promjena je kroz noge. Dole bacaš pas, ulaziš ponovo iz zadnjeg minuta, nemoj da izlazite van reketa. Ovo je situacija gdje vas centar ne čeka gore na visokom postu, nego u tranziciji u nekoj situaciji igrici desno dol nudiš prvu što reketa. Nudiš se da zadržiš čvrstu poziciju dve noge u reketa. U trenutku prijama lopte, pogled preko ramena, pinta na jednu stranu, dribling zakorak na drugu. Jasno, ajde. Ajde, brzaj se malo pa da se slika. Ajde, malo preko. Gore ruke, dve ruke držiš loptu. Tako, odlično. Spusti se malo u stav, malo se ubrzaj. Tako, Dušane. Ajmo dalje. Ajmo ubaciti još jednu loptu. Ajmo da se ubaci još jedna lopta.
jači pivot, lopta ispod brade. Dajte još jednu loptu. Evo ga, Marko! Ajmo malo brzo. Ajmo, kreni odmah, čovječe. Gore glava. Ajmo ti bre. Milenko, razmišljaj malo. Tako, odlično. Jači pivot sve vreme. Lopta na jednom ramenu pa na drugom ispod brade. Tako, zaštita lopte. Ajmo, kreni. Ne izlazi iz reketa, Marko. Ajmo dalje, pita na jednu, drimi na drugu stranu. Zule se zagreo. Malo što brzo je. Izlazi iz reketa po inerciji. Izlazi iz nepovoljna pozicija. Traži povoljna pozicija sve noge. Ajmo dalje. Tako, dobro. Samo malo je. Zagrao. Ajmo ostavite lopte. Možda se čine ostavite lopte 5 minuta se slike. Ajmo. Prva dvojica ovde sa loptom, dođi ovde. Stani na stranu, Marko, stani ovde, stranu. Idemo par vežbi kao pripremu za temu koju ćemo raditi. Vežbe za koordinaciju visokih igrača, za pravovremena skoka, za osjećaj za loptu i za neke reakcije koje s toga slede. Prva vežba, znači idemo sa desne strane, desnom rukom na tablu, odbojku jednom rukom, znači 5 puta, idemo 5 puta, 2. Uhvatiš loptu snažno, spustiš se, šutneš na koš, hvataš loptu, brzo iskačeš, prvi pas, istrčavaš sredinom do polovine. Znači ne moraš punom snagom, ulaze sledeća dvojica, daš im loptu, nastavljamo dalje. Posle toga promenite strane, treći put radimo neizmenično, desna, leva. Nizak naskok, jako gore izvučeš i završiš. Reakcija na loptu iz mrežice, iskakanje, prvi pas. Ajmo. Koš mora biti, samo i trči. Dobro, ajmo sledeća dvojica. Brže izvedi prvi pas. Skoči pas, idemo. Idemo. Ajde nešto brže. Dobro, brže iskoči sa loptom. Neto ti izbio prvi. Idemo sad na izmenično, da. Si radio desno levo. Ok, i sad na izmenično jedna i druga strana, ajmo. Još 2 puta. Ajmo, brže, izađi, skoči.
Iskoči izvan crvene linije. Brže iskoči. Još jedno. Gledaj liniju, ajmo još jednom druga strana. Isto naizmenično. Moraš da izađeš van terena. Neću da izvadiš iz terena loptu. Ajmo, završavamo. Ajmo, brzo gore. Dobar. Dobro, stanite vas dvojice sad ovdje, ko je sljedeći ovdje? Stani iza njega, stani ti iza njega, radimo četvorkama. Radimo i sa dve ruke, iz odbojke, dodavanje preko table. Znači, dodamo loptu, iza njega brzo se krećemo, postavimo se u poziciju. Ruke, stani malo, ruke gore da budu stalno. Znači, ruke stalno gore i što bržim korakom izlazak na poziciju, prilazak, privlačenje vamo. Zadatak vam je 12 uzastopno dodavanja preko table. Znači, brojite, kad dođete do 12 iz odbojke, gađa koš, isto, momentu, kada je postignut koš, uzimaš loptu iz mrežice, izbacuješ prvi pas, jedna ili druga strana, ovi po linijama, dvojica ovim srednjim linijama, jedan spoljnom linijom, isto do centra istočavamo. Idemo 3 puta sve, svako da uradi. Ajmo. Ruke, podigni ruke. Ajmo sad. Podignite ruke stalno da budu, ajmo. Brže, pogledaj linije izrčanja, trčite jedan drugom iza leđa. Odmah gledaj raspored linija. Ako je on u ovoj liniji, traži znači liniju bliže lopti. Znači imate 3 linije, ajmo. Ajmo. Ajde, nastavi, dobro je, ajde. Idemo. Daj koš, tako je, izvedi. Dobro, u redu je. Dobro je, uzmite još 2 lopte, donesite, napravite parove. Još 2 lopte donesite, ajmo brzo. Jesmo napravili parove? Gledajte podjednaki da vidimo, ajmo vas dvojica, ajde da vidim brže. Neco si ti, vas dvojica. Dobro, stanite dole, ostali. Idemo prvi par, Neco, stani ovdje. Vaša lopta ovdje. Stani ovdje, okreni se tamo prema uglu. Stani ovdje, okreni se prema uglu. Idemo vežbu ovu za ono što kažemo borba za ničije lopte. Uglavnom kojih ima dosta na utakmici.
poslije će biti povezane i sa skokom i sa zagađivanjem, hvatanjem lopte. Loptu ne smete mene da gledate, znači gledaš tamo u ćošu. Ja ću da bacim loptu. Da li ću da šutiram ili bilo gde. Vi možete da reagujete tek na moj znak. Znači, pre toga ne smeš da pogledaš, ne smeš da okreneš glavu, samo tek na moj znak smeš da kreneš na loptu. Onaj ko uhvati loptu, znači nećemo sad da igramo 1 na 1 takmičarski, znači ovaj samo ko uhvati loptu, napravit ćeš zakorak jedan, ti će samo lagano, drugi igrač samo lagano da ga, znači fingiranu odbranu, da odigre lagano odbranu. Ne gledaj loptu. Sad! Samo podigni, ajmo sljedeće dvojice odmah na pozicije. Ne gledaj. Sad! Ne reaguj pre vremena, ajmo. Ne gledaj. Sad! Igraj, nastavi. Ajmo odmah sljedeće, idemo malo brže. Sad! Lagano sam. Idemo odmah, evo je. Sad! Ajde, ovdje je borba. Sad! Ovdje, vidite samo jedan moment, koliko je bitno, znači u ovom momentu, prva reakcija koja je bila, znači na zvučni signal, krenuo si prema košu. Lopta u 99% situacija posle promašaja se neće odbiti ovdje. Znači to je činjenica. Moramo znači da vežbamo brzu reakciju, brzo opažanje lopte i reakciju, znači ali kretnju nemojte da pravite pre vremena. Idemo još par puta. Sad! Idemo. Sad! Igraj, završi. Sad! Sad! Tako, pazite samo, bravo. Sad! Dobro, u redu. Dobro, tema koju ćemo raditi je zagrađivanje, znači zagrađivanje je jedna od osjetljivih tema za visoke igrače. Radit ćemo prvu vežbu, poslije toga sa trenerom Markom ćete raditi 2 vežbe sa opterećenjem, sa hendikepom. Parovi, ovako, ti si sa, bit ćete vas dvojica. Ti sa Necom, vas dvojica. Dobro, ne mislim. Dobro. Četvorke, kako ste četvorke, vas četvorica, jedna lopta. Vas četvorica, jedna lopta. Radit ćemo posle ulazak na ove pozicije, posle kad budemo igrali 2 na 2, radit ćemo znači ulazak na pozicije, to smo jučer radili znači iz tranzicije, ulazak znači iz linija kretanja, ulazak na poziciju, znači ovdje dole srednjeg posta, rekli smo sa demarkiranjem jednim ili leđnim drugim, nećemo sad o tome da pričamo, pričali smo juče, znači zauzimanje ovdje pozicije niskog posta. Jasno. I isto, radili smo na večerašnjem treningu, ulazak u poziciju visokog posta, to su vam početne pozicije. Znači krenut ćete ovdje sa centra, ovdje ćete krenuti. Idemo prvo bez, idite iza tamo. Samo da pokažemo, prvo da objasnimo. Idemo polako, znači. Pas na stranu, idete ulazak na pozicije. Znači prvi niski post, visoki post. Dobro. Odbrambeni igrači, znači zajedno sa njima.
Imamo dva dodavača. Dva dodavača. Znači, prvo, odbrana na igraču 1 na 1, u zavisnosti od pozicije lopte. Rekli, jučer smo pričali dosta o tome, znači napadač, kako da se izboriš za poziciju u odbrani, da budeš, znači uvek, da pokušaš da ubaciš nogu ispred njegove, pritisak u leđa, podlaticom, ruka na liniji dodavanja, znači kada je na strani lopte. Ista situacija i ovde na post poziciji, znači ova noga je malo ispred, ova nazad, ruka na liniji dodavanja, podlatica. Lopta kad pređe na drugu stranu, stani tu gore, znači isto ovde imamo iz znači ovog položaja, odmah reakcija na let lopte, odmah samo prelazak na drugu stranu isto. Na strani pomoći, znači od napadača ne radite ništa, tamo otvoriš, pogled, lopta, igrač, da možeš da reaguješ na prodor ako treba, da pomogneš, da se vratiš ako je njegov igrač stigao ili da ideš na kraju do blokade. Radit ćemo šut iz ovih raznih pozicija. Vrati loptu Marku tamo. Znači prvo iz ove pozicije. Imamo više tehnika zagrađivanja. Znači ono što je osnovno kod zagrađivanja, to je prvo, znači dobar odbrambeni stav. Šta znači dobar odbrambeni stav? Je da vidiš loptu. Nemaš ti ovde, on je šutno, ja ne znam da je šutno. Znači moram da vidim loptu. Moram da vidim moment šuta. Drugo je moja reakcija, znači odmah na njegov šut, na početnom putanju lopte, moram da uđem. Ovdje ćemo da radimo sada leđnu tehniku, znači iz kontakta koji smo već imali. Znači još ćemo malo probamo da rukom. Radit ćemo sada leđnim okretom prvo. Ovdje ćemo da radimo leđnim, ovdje ćemo da radimo iz bumpika. Znači samo da bacimo nogu i da se spustimo ispred njega. Širok stav, ruke spremne za hvatanje lopte. Je li jasno? Zadatak napadača ovde je isti kao što smo jučer pričali, kao i u borbi za poziciju. Ovo zatvaranje leđima je veoma osetljivo, jer ne vidiš igrača. Znači pratiš put lopte, ne vidiš igrača, znači lako može da se ubaci, da zakorači. Ovde na post poziciji, znači ista je situacija. Iz odbrambenog položaja na liniji dodavanja, samo ćemo da uđemo, bumping, okrenemo se, pratimo let lopte. Sada nećemo tražiti od vas da ostajete dugo u ovoj poziciji. Znači nema ono da lopta padne dole, nego ćemo odmah, znači posle zagrađivanja, gledajte samo, znači da ne trča, posle zagrađivanja, posle šuta, prati let lopte, sad morate da imate, već to se iskustvom stiče, procena leta lopte je ono što ćete dobiti posle mnogo ponavljanja, posle mnogo odigranih utakmica, mnogo šuteva. Uvek pratite i svoj let lopte, tako da će vam to olakšati prilike procenu leta lopte. Uhvaćena lopta, znači ono što znamo sa dve ruke snažno, znači možemo ali idemo leđnim pivotom, lopta uvek gore, ne spuštaj loptu dole, ostaćeš bez nje. Pivot na stranu s koje smo primili, zaštićena lopta, prvi pas igraču i automatski znači kretnja u napad linijom trčanja. Je li jasno to? Slušajte momci ovako. Znači odbrambeni, ako osvoje loptu na ovaj način, izbacuju prvi pas i istrčavaju do centra. Napadači, ako uhvate loptu, igrate 2 na 2, dok god odbrana ne osvoji. Sljedeći put, dok god ne odbranite, znači u odbrani ste. Je li jasno? Znači napadači dok god daju koš, ponovo kreću ovde sa centra u napad.
Jel jasno? Ajmo da vidimo ove dve. Da vidimo ove dve. Može, ajmo, kreni. Traži loptu. Pogledaj postavka, tako. Tako. Podigni, tako. Ti izađi iz reketa, ne moraš da stojiš u reketu. Dobro, 2 dodavanja, možemo 2 ili 3 dodavanja, šut. Stani. Uopšte nije bilo pokušaja, znači pokušaja zagrađivanja. Ja sam rekao, juče smo to pričali. Ovo je rudarski posao. Ovo je borba. Znači ovo je borba na terenu. Ne može da se desi da je on šutao loptu, da nisi pokušao, šta si pokušao nešto rukama da ga uhvatiš. Ma spusti se niže, krenuo je ovamo iza leđa, ne može, idem na skok, bliži sam od njega. Ajmo malo jače. Igraj napad. Igraj još. Stani. Bio je šut ovdje od napadača. Je li bio? Gdje je bio tvoj igrač, tvoj napadač? Ovdje je bio. Ti si ovdje stajao, nisi ni pokušao. Znači nisi ni pokušao da ga zagradiš. Stani ovdje. Nema, bio je šut, vidio si gotovo, nema pomoći, nema ništa. Pomogni, vrati se na igrača, moraš da budeš tu. Okret, skok, ajmo. Ajmo sljedeći. Dobro, polako, ne morate mnogo, samo polako. Samo dirigovano tu poziciju zauzmi do šuta. Ajmo nećem sad. Koja će sad hrana? A? Ćemo da popravimo odbranu. Igraj, tako, evo osvojena lopta. Ajmo ponovo, brže na pozicije. Isti, osvojili ste loptu. Eco, stav. Gotovo. Dobro, ajmo sljedeći. Ajde, tako, bori se za njih za poziciju. Stani. Ponovo je to ista situacija. Visoki smo u stavu, lako te ugura. Ako si visoko u nogama, lako će te odneti u reket. Stani ovdje. Kreni se kao da gradiš. Lako će, spusti se niže, ne daj. Guraj. Kako pokuša ovamo, ti nogom ispred. Stalno ispred, igramo tu. Kao da plešemo. Ali mora da se radi tim nogama. Spusti dole, spusti težište. Ajmo. Još probaj i tako, to ono što smo pričali jučer. Igraj, stani. Opet moram zbog tebe da zaustavim. Šta se desilo? Promašili su, uhvatio loptu i igra završena. Jel gotova igra? Ćemo da ostanemo ovdje do večeras dok vi ne uzmete loptu ili šta ćemo? Ajmo, promenite se vas dvojica. Idi ti u odbranu, ti ide u napad. Ajmo. Stani malo. Šta se dogodilo? Oči, gledaj. Ispred njega, tako, ajmo igra. Stani. Bio je koš, a ne moram da pričam šta je igra. Bio je koš, iskoči, izvedi prvi pas, idemo u tranziciju. Ajmo sljedeći. Idemo. Izađi iz reketa, to je 3 sekunde u reketu. Može, odmah igramo. Ajmo sljedeći. Mnogo više tamo, da, zatvori koju će stranu.
Ajde, igraj! Još! Stani samo malo. Momci, ajde da razmišljamo malo, Jesmo osvojili loptu? Šta smo rekli posle osvojene lopte? Idemo pas, istrčavamo, linijama, ajme Špartak. Nastavi, tako. Borba, gledaj, promeni. Guraj. Pas, trčimo! Ajmo. Gledaj, da li imaš... Igraj, Nec, još! Pas! Što krenemo na saradnju dva igrača. Znači, imate samo nekoliko principa koje morate da... Pošto mnogi, od kako je pomerana linija i nije više 6.25, mnogo dalje odbija. I sledeća reakcija koja me interesuje iz tog zagrađivanja, da se krene na skok. Znači, neka naša stara škola košarke je najbolje kad lopta padne na pod. Igrači iz ovog čvrstog zagrađivanja akcije da bi sledio kontranapad. U principu radite i po tome ćemo da... Ovako ćemo, jedan igrač ušan, četvorke pravimo, krtolice, 45 stepeni, dajmo ovde, Simović, 24, sledeća ste četvorka. Stani ovde. U stvari, ja ću da budem ispod koša, stani strana. Ja kao trener, u trenutku kad bacim od 2 trenera, pozicija 1, 2, 3. Pamtite, 1, 2, 3. Ne gledaš mene. Kad bacim loptu, ja ću da pokažem, ne gledaš mene. Ide na skok. Znači, ključna stvar gde svi grejete, gde si... Hop! I mahina i nastavite gledate loptu. Znači, izgledivanja traži. Kad se desi da bilo ko igrač ode 5 stepeni, uzmano da oko 70% lopti jako na skok. Tehnika traži. Znači, neće da bude ni skroz leđima da mi igrač pobedi. Kolenom uđete i zaustavite samo iz trenutak leta i smišljaju idu na skoku na staviš da stvori povoljnu preko ramena. Znači, da ga sad drugi da pokupi loptu. Ajmo da isto. Ovde traži kreni. Znači, ti ćeš sad da radiš. Znači, ti ćeš da probaš da se demari zadnjih. Ključna stvar je da imaš pošto pričate nije spor. U redu je. Jak bump. Skok. Jer jasno. Dalje. Nema treba.
Bio je koš. Loptu s ovom po inerciji sve snagi sa leve. Kupiš loptu s ove strane. Jer ja jel može? Ajmo, pomerite se, daj mi loptu. Ej, u stavu si sve. Odnosi se, Borazor, čvrsto. Ostaješ krtolica ako ne ulazi kolone, Dušan ulazi po jedan. Nema stajanja. Traje igra dok se ne... Boli tajm, čovječ. Ajmo dalje, ajmo dalje. Čovječ. Tako, ostaješ i dalje. Kažem, sve. Moraš da napraviš kontakt pod lakticom, moraš dobro da si na dve. Trenili sekunde ga zustaš, ideš na stranu. Znači, kod svakog šuta koji se koji najbolji mora kaže šut, jer ja sam. Ajmo da se šut. Zašto je sad bilo loše? Dođe dobar fizički, ima dugačke ruke. Ako dođe, a lopta se odbija dalje sad. Loptu sa glave, ovo mi interesuje. Ponovo, nisi skočio, loše svog. Razumiješ? Ne sme lopta. Može. A, dalje. Je bio koš. I šta ćemo sad? Ajmo da brže. Šut! Još bre, igra se bre. I brže reakcija. Nema u košarci tog mrtvog vremena ti radiš. Ti uzmeš loptu i staneš sad. Ako ima ako ne može ne može gotovo. Ajmo dalje. Znači nisi izbacio pas. Ajmo dalje. Brzo izvoli. Koristi tehniku. Ranije uđi u zagrađivanje. Ej, ti si iste greške pravi malo. Ti si taj tipičan primjer, desi se šut i ti radiš ovo. I stojiš. Jesi u stavu? Stavu? Si se gradio? Jesi ušao s njim za građivanje? Da. Jesi zadatak čovječe. Stojiš u stavu, desio si šut. Čitaš se u trojicu, kreni jako. Krenit ćem jako u njega, evo se. Hop! Malo živi, ajde. Tako, nije bilo za izvođenje lopta. Ajmo. Dušan, ne ostaješ ovde. Ranije zagradio ne lice. Leđima se zagradio ne lice. Ajmo. Tako, odlično. Ajmo dalje, igre za koš. Nema auta u razvoru. Hvate loptu, mora bude tvoja. Svako, opet si tvoja. Sad ćemo dalje. Za koš, bre! Tako, ajmo dalje. Brža reakcija mora da bude. Igre za koš, ne postoje ograničenja u autu, uopšte. Mora postoji bolja reakcija. Dule, sad si dobro zagradio igrača, pala lopta. I tvoj saigrač može dobro zagradi i kaže neka pokupi neko drugi. Ovaj treći kaže ne, pokupit će neko četvrti. Znači sva tri igrača uđi jako u zagrađivanje rukom, nogom, licem, okreni se, brže kupi loptu. Ajmo. Ajmo čekati da lopta padne više na parket. Ajmo. Stani! Šta je problem? Šta je problem? Objasni mi, jer stvarno misliš da imaš prednost. Kad se odavde desi šut, i ti uradiš ovo šut. Ovo bio najbliži igrač. Jer krenuo skok. Ja igram. Ajmo, idi šut.
kreni. Šut! Jer to možete da uradite. Hajde. Ajmo dalje. Znači, brža reakcija, čoveče. Ajmo. Šuti, bre, Krtulica, slobodno. Ne pričaj. Ajmo dalje, igra za koš. Nema koša ovde, ej. Nema veze. Nema veze. Bio je koš, on treba da izvede loptu, treba da daš koš. Ajmo dalje. Opet ne pričaš. Što ne pričaš? Što ne pričaš? Ajmo 10 slekova svi uradite, pa će neko da nauči da priča. Šut! Šut! Ne znam šta uopšte trener treba da vidi kao ideju. Ako mi pričamo o nekom principu i neko dođe i gleda i ti to ne uradiš, šta on treba da vidi? Možda kažeš šut, možda zagradiš. Ajde. Ajde. Još, gore jako, još. Tako, ajmo dalje brže, ostaješ pred policom, ulaziš. Šta si zaboravio? A? Šta? Jesi ušao? Ti si odličan đak sa svim peticama. Jer tako? Jer prava informacija? Koliko ovdje imaš informaciju koju treba da savladaš, pored zagrađivanja? Šta trebaš samo najbitnije, zagradiš i šta kažeš? Si rekao? Kome? Sebi. Jer smo čuli ja i Strahinja. A možda čujemo? Ajde, čućemo u perspektivi, možda se desi. Ajmo dalje. Tako, samo ga pusti ranije, ušao si zagrađivanje, pusti ga ranije i na skok, slobodno. Delić sekunde ga samo drži. Ajmo još malo, ajde. Samo ga ranije pusti. Ajmo. Dobro, nisi se gradio nikom, jer ovo je jedan. Koji je broj? Koji si ti pozicija? A? Dobro, hajde sve u redu, pogrešio si, idemo dalje. Ajde bre, nema straha nikakvog, samo razmišljaj o tehnici. Malo samo energije pokaži. Ajmo. Sve je dobro, Đorđe, samo nisi ušao i nisi uspio dobro da anticipiraš i da prepoznaš kretnju, niti si rekao šut. Samo to problem. Znači, vi ste odlučni fizikalci, imate visinu, imate prednost. Dobro si, imaš ekskluzivnu snagu, dobro, ruke ogromne. Moraš to da koristiš, bre, moraš da imaš po 15 skokova na svakoj utakmici. Ajmo. Tako je, samo nema šuta, samo nema niko da kaže šut. Ajmo svi, ej, ajmo pošto za kaznu, pošto niko ne priča, svi sa strane morate kaže šut. Jer jasno, znači pošto neće niko da priča, svi morate. Ajmo. Za koš, bre. Još, gore ruke, čvršće odbrani bez faula, čvršće samo. Samo čvršće bez faula, sklanje glavu, bravo, ajmo dalje. Još si Simoviću, ajmo dalje. Šut, ej, svi šut morate pričati. Ajmo još jedan put. Kako se nekako odmah napravi atmosfera ekipe šut i svi smo prisutni, tako? Dule mora da odradi stvar do kraja. Verovatno imaš lošu naviku tu zato što si dominantan i visok, pa sa svojom visinom ti zagradiš i staneš jednog trenutka. Zašto nije bolja reakcija da uđeš u to zagrađivanje bočno i da posle toga ti napraviš skok i pustiš prvi pas da odem u kontrnapad? Ajmo ovakve parove napravite. Čuvaju se Dule i Krtulica. Ovde su Marko i Nemanja. Sa Duletom igra Simke, sa Markom Đorđe. I ti si sa Krtulicom, ti si sa Nemanjom. Jer jasno. Ajmo 4 igrača, obuci crvene markere, 4 bele. Ajmo. 2 tima crvena, 2 bela. Može lopta. Slušajte šta se radi, sad se dobro skoncentrišite. Ajmo ovako, stanite svi ovde na pola terena i brža reakcija da bude se postavljamo za vežbu. Ajmo, uđi Dule, ti i tvoj igrač. Uđi
Krtolice, ti i tvoj igrač. Ovako. Znači, Krtolice se čuva sa Duletom, ti se čuvaš sa Nemanjom. Sušta šta radite? Stani Krtolicu u korner, stani ti u drugi korner. Vas dvojica ste na srednjem postu. U stvari, zameni pozicije Simke i ti, Milenko. Slušajte šta se radi. Strahinja odavde uzima šut sa 90 stepeni. Samo početak vežbe, vas dvojica igrate odbranu. U istom timu. Vas dvojica. Jer ja sam šaren. Uđi u korner. Desi se šut, ista stvar. Zalećeš se na skok, isto mi interesuje. Šut, svi pričate, ulaziš jako ovde, delić sekunde ga zaustavljaš, još bolja pozicija, manji ugao, puštaš ga, ideš na skok. Ti gradiš njega, pričate jako. Onog trenutka, kogod da uhvati loptu, sad prelazimo u bržu fazu napada, ajmo da vežbamo malo reakciju odbranu. Kogod da uhvati loptu od vas, ako uhvati Milenko, s kim igraš? Sa Belim. Ako uhvatiš ti, igraš sa Crvenim. Znači, onog trenutka gradili ste zajedno, igrate odbranu. Ti si iskočio u napadu, postaješ napad, postaješ odbrana, rizikuješ, puštaš igrača koji je najdalje od koša, rizikuješ ovde da braniš igrača koji je najbolji. I tu u okviru toga radite saradnju. Ili je brz završetak, ili je pas. Ista je stvar ako uhvatiš ti u napadu, igraš odmah napad sa Duletom. Ako ti uhvatiš Krtolicu u napadu, igraš sa Milenkom. Jer jasno? Jer jasno? Ajmo da probamo. Ajmo da provodimo računa o zagrađivanju. Stavi je raširene ruke, čitaj. Samo pratiš trenutak, leta lopta, okrećeš se odmah ka igraču. Ajmo. Ajde, pošto ste uslovno rečeno visoki igrači, da se trudimo da ne iznosimo loptu van 6-25 pola, da se nađe rešenje ovde. Probaj ako u trenutku skoka ovaj igrač na leđima napravi ovde poziciju, ali se daj mi loptu ovde da završim ako treba. Napravite tu saradnju između vas dvojice na zicinu. Jasno? Ajde ponovo. Šut. Smo rekli šut? Ćemo pričati? Ajde. Možemo pričamo, ajde. Odmah, tako je, sarađuj. Dalje, još bre. Zašto dribling, Zašto dribling? Zašto dribling? Skočio si, pogledaj kakav si momčina, stojiš ispod samog koša i spuštaš dribling ovdje. Finta, gore jak. Jasno? Ajmo dalje, promeni odmah ulogu. Ulaze dva bela, ostaju dva crvena i tako ćemo da rotiramo sve vreme. Ajmo brže, Bočno hoću da zagradiš. Gore, na skok. Ajde da ne radimo mehanički. Se desio šut? Jeste rekli šut? Jer jeste? Super. Bio skok u napadu? Jer bio drugi šut? Jer neko zagradio i rekao šut postoji. Ljudi, ovo je specifična stvar, ovde iz sekunde u sekund moraš stalno da radiš iznova. Ako ja šutem i zagradimo, i sledeći put šutem, ja ponovo gledam loptu i niko ne zagradi, i niko ne kaže šut, ništa nismo radili. 15 puta šut, ista tehnika zagrađivanja. Jer jasno? Ajde. Traje igra dok se ne da koš. Ajde. Stav. Odmah za koš, bre! Odmah, ista reakcija, napad odbrana. Nisi se gradio, Marko. Ajmo dalje. Dva bela, ostaje ulaze dva crvena. Ajmo. Nisi se gradio, Marko. Nisi ušao u kontakt, lopte s igračom. Drugi put ulazite u kontakt. Traži loptu. Ajmo dalje. Nema driblinga, igraš bez driblinga. Ajmo dalje. Gore jako. Šut, na koga si zagradio? Nemate, ljudi, morate to da pređe u naviku. Probajte ovde da što pre se prešaltujete. Ti si sad rekao šut, ali gledaš loptu, ne gledaš igrača. A ovde ide neki Dušan od 2-6 i zaleće se iz drugog plana i zakucava, tako? A ti ga ne gledaš. Znači, bilo je ovo, vidiš da nisi, bio si na strani pomoći, šut i na koš. Gde si šut? Šut, traži najbliži igrača. Evo sad, opet idem na skok. Ajmo brža reakcija. Ajmo što jedan put. Ajde. Ajde brže, ajde.
brže. Ajmo dalje. Džabe, totalno se zaigrate i onda krenete samo skok igra, skok u napadu. Niko ne uđe jako u ovoj borbu za poziciju i jako zagrađivanje. Pa iz toga da nešto napravite. To nam je prioritet, da demonstriramo kako će to da izgleda. A posle ova druga stvar, reakcija igra za koš, jasno. Ajmo još jedan put samo promeni pozicije. Promeni pozicije. Na 45 jedan igrač, na 45 drugi. Uđi crveni i beli ovde, stani u krug. Crveni i beli dođe. Hoću da bude tu reket, dođi ovde. Dođi. Budi skroz pored mene. Ovde smo jako, Strahinja uzima šut, ista priča. Krećeš, gledam loptu, samo jedan delić sekunde, ulazim jako, čitam situaciju, evo sam okrećem se, idem na jak skok. Znači, pusti, uđi jako igraču, bump i okreći se brže, jasno? Ajmo, ista stvar, isti je nastavak vežbe. Ajde. Tako, ajmo dalje. Može taj šut. Još. Traži loptu. Kretnja. Ista stvar. Sve dobro, Marko. Samo nemate pravo da pustite najbliži igrači da gledate loptu. Moraš da vidiš prvo igrača, pa onda se okrećeš preko ramena da vidiš gde se lopta odbija. Ne interesuje me kad se desi šut da svi gledate gore u plafon. Ajmo sledeća dvojica. Može brže. 2 bela, 2 crvena. Jedan pored drugog skroz. U stavu si, Milenko, stani pored, odirnite se jedan pored drugog. Ajmo, u stavu si. Može. Ko kaže šut i ko zagradi, po zonu ćelava mu keva. Može tako. Ko da se ne valja, Burazir. Takav je vaš odnos, ajmo. Ajmo još jedan put, Brže, Brže, Milenko, bliži igraču. Jesi ti plaćaš kontakt? Nego? Jer misliš da ćeš to visinom moći da igraš, da ne dobiješ debele batine svaki dan i da ih ti praviš? Šta je problem? Ovako je tvoj kontakt, igrač kreće na skok i ti ovako šut i bežiš od njega. Pa ne bre, mene to ne interesuje, mene interesuje da ga zaustavim kad je u najjačem naletu, kad je u najjačoj kretnji, da tad krenem šut, evo ga, ovo. Koristim čak i to inerciju da se od njega odrazim podlakticu i idem na skok. Pogledaj kakav si momčina da pokupiš gore stablo. Jer može? Hajde. Gore! Brža reakcija, odlično. Ajmo dalje. Ajmo još jedan put. Još jedan put promeni samo bele, ajmo. Promeni bele. Brže, Đorđe. Ajmo, Đorđe, ajmo trati 3 sata, sine, svaki put. Dobro je to, Đorđe, bilo, nema veze. Opet, ako se desi šut, opet isto. Tako je. Ne dole, gore lopta. To je dobro, Marko. To je dobro, Rame, samo gore lopta, nema dole. Primaš loptu, odmah iznosiš na koš, nemoj dole. Dobro. Ajmo, osvežite se, pa da pređemo na saradnju 2 igrača. Ajde brže. To je jedan. Imaš utakmicu. Što? Znači da radimo saradnju 2 igrača bez saradnja kroz 2 igrača. Šta se radi? Ajmo da budu isti parovi koje smo sad postavili. Znači prvi par, lopta je ovde na 45 stepeni kod trenera. Prvi par će da bude, ajmo, Dule i Simke. Dule, ovde si prvi na pola terena, Simiću iza njega. Obarate jedan za drugim u punom trku, Strahinja je dole u odbrani. Dole će biti, otvara se pas na trenera, pravolinijski trčiš punim sprintom, ovdje te trener čekat će te trener još gore, da bi te naterao da uđeš, odskočit će ka lopti, da bi te naterao da uđeš skroz do ispod koša. Uđi, Dule, zaustavi se tu na 90 stepeni, uđi, ne moraš dalje, dođi ovde, skroz te Strahinja doveo, pokušat ćeš ovom rukom da pređeš preko, Strahinja igra za 3/4 u frontu,
pokušaš da izboriš poziciju, nisi je primio, trener igra skroz dirigovano, znači interesuje nas tehnika. Zaustavio si se tu, odlazi pas, u trenutku prebacivanja da radimo saradnju za 4-5, autoblok u interesu zadnjeg pivota. Znači ovde je lakat bio, trenutak prebacivanja lopte, uđi, zarobimo ovu nogu skroz. Pogledaj, treneru zarobi nogu, sedi skroz na njega, leđa prava, tu si, ne puštaš poziciju, skroz, evo je, tek onog trenutka kad treba da uhvatiš, traži pas, oštar ili opod, radiš prijem lopti, ideš gore, jer jasno. Znači to je za početak jedina stvar, sklanjate se, brže ulazi sledeća, ajmo svaki par da ima po loptu, jer jasno, jer jasno, ajmo. Hop. Tako, sačekaj ga da napravi poziciju, odlično, sačekaj ga dole, Simke da napravi poziciju bolju, ajmo dalje. Može, Nemanja, obaraj. Moraš brže da obaraš, Nemanja. Hop. Tako je, odlično, dobro, lepo, jak zakorak, zarobio si nogu, odlično. Ajmo sledeći, ajmo Milenko, ajmo Krtolici. Ostaješ tu kao visoki igrač. Hop. Hajde, ajde, sve u redu, sve dobro, samo malo niže, hajde, bravo, hajde, hajde. Zatvori pas, Traju, zatvori pas za 3/4, zatvori pas, hop. Jači zakorak, samo veći zakorak, odlično. Samo probaj iz jednog pivota da zakoračiš jako ovde i dostaviš nogu, iz nižeg stava. Izvini, samo jednu sitnicu. Kad primiš loptu ovdje, nemoj da ideš ovako otvoreno, zagradi se malo ramenom, jer doće neko sa strane pomoći, sad svi skaču mnogo, recimo ovo je primjer Partizana, ne znam, Veseli, ovaj Gis, doće neko sa strane pomoći, zalijepit će vas. Moraš da se zagradiš ramenom, da šutneš ovako fino, bez obzira što je sad 1-0, pa izgleda lako, odigraj kao što bi trebalo bude na utakmici. Menjajte se stalno ti, Milenko, gore, ne, čušće slovo. Ej, dobro je sve. Samo slovo budi malo niži, čušće, ogroman si, samo malo se ključka, sve dobro. Znači budi niži, jači piva, sve drugo u redu, ajde. Ajmo dalje, ej. Ajmo dole, nemoj spavati, ej. Ej, jači pivot, ne menjaj visinu stava, ej. Ne menjaj visinu stava, spusti se nisko, jači zakorak, skroz, iz ovog tražiš kako lopta preleće, zakorači mu skroz nogu. Nemate ništa od toga ako mu nogu ne zakoračite. Ajmo, brže utrči ovdje. Tako, digni lakat skroz, taj, hop. Tako je, bravo Nemanja. Ajmo dalje. Ej, mora povoljnija pozicija da bude. Ako mu ne zakoračiš nogu, on te malo bampuje na čelnu liniju i zatvara pas bez problema. Zakorači mu skroz nogu u njegovu unutrašnju. Ajde. Traži loptu Marko, hop. Dobro, nije loše, samo telo, nogama jači zakorak. Ajmo dalje. Hop. Tako, ajmo dalje. Dobro, isto sve, samo koristimo drugu tehniku. Ista saradnja, Strahinja traži loptu ovde, isto si ušao dole, znači sačekat će vas gore na 90 stepeni, bampuje vas ka košu, odskočio je, tražite loptu, niste primili, povoljna pozicija, vi bukvalno pokažite da se lopta prenese. Iz ovog stava ovde u kom ste bili, u trenutku preleta lopte, hoću da sad idete iz prednjeg pivota, ide prav lakat, noga i ruka istovremeno, hop, da se ovde uhapsi ova noga, se zarobi igrač, skroz ispred njega. Znači, skroz probaj da uđeš iz ove pozicije, hop, evo se. Jer jasno. Ajmo, nije. Sve red, ajde. Može. Brže se spusti dole. Hop. Zadrži trenera u poziciji. Ajmo, Đorđe. Spora reakcija, mora brža. Kako lopta prebaci, kreće da leti, tad praviš autoblok. Ajmo Dušane da to bude kako treba. Hop. Ej, nema toga. Znači, nema ovde puštanja i menjanja stava. Kukovi su sve vreme dole. Nema ovoga pa ovoga. Znači, ti si bio u ovoj poziciji, pa sad uradiš ovo pa kao ovo. Ne. Ti si dole nisko, tražio si loptu, širok stav. Kako lopta kreće, leti, hop, ovo mi interesuje. Vidi, na kolima mu sjedaš, unutrašnju nogu si mu zarobi, evo si ovde. Nema gde da prođe. U trenutku prima lopta opet isto. Jer jasno, sve vreme nizak stav. Ajde.
Tako, ajmo dalje. Lakat gore. Hop. Bravo, Katolica. Ajmo dalje. Brže utrči dole na loptu. Ajmo dalje. Ajmo čvršće, ajmo brže obare, gledaj loptu sve vreme. Ideja da primiš loptu, Nemanja. Ideja da primiš loptu na ovom utrčavanju. Utrči ka košu, digni ruke, ideja, gledaj Milenko loptu sve vreme. Gore lakat, hop, ajmo sad. Dobro, bit će bolje, ajmo dalje. Ajmo, hopa. Tako, bravo. Ajmo dalje. Bravo, Đorđe, bravo, Simke, dobro. Ista stvar, post obara, nemojte da radite mehanički, znači skratit ćemo, nećemo raditi ni 2 na 2, niti ćemo imati vremena da pokažemo neke sve saradnje koje smo planirali. Utrči ovde, gledaj loptu, prvenstveno da primiš loptu ako si sam. Nisi primio, jak obaraj dole ispod koša, traži loptu. E sad, trener baca ovde odmah povratni pas, ne radiš ni autoblok ni ništa, odbrambeni igrač brzo oškače u odbrani. Ajmo ovde u trenutku prijema lopte, da se naskoči u jednom kontaktu, da se po prijemu lopte bude nisko, da možete da birate stranu na koju krećete. Za početak krećemo s polja. I ako sad Strahinja ostane u pomoći skroz duboko, dole na čelnoj liniji, i ne pomaže i dalje ne pomaže, već mi se gubi ovaj ugao, hoću da upadate u prazan džep. Znači, ako pomoć ostane duboko i ja dođem u ovu situaciju ovde, hoću da iz ovog posta ovde lučno upadnete ovde u prazan džep, ovde da tražite loptu. Jer jasno, ako pomoć stigne gore plitko, izađe gore igrač, da iz ove pozicije se samo ovde otvorite, jer jasno. Znači, ovde tražiš pas, primaš loptu, znači u kratkom korneru gore jako završaš. Znači, dve vrste saradnje, jako čišćenje, jak prodor. I sad donesete odluku, da li ćete iz toga da završite jako i ćete da bacite pas. Pas ide ili o post, ili o pod, ili gore visoko. Nemoj da bacate pas unutrašnjom rukom i nemoj da bacate direktno dodavanje. Ili o pod, ili gore visoko. Jer jasno? Tako je. Ajmo. Brže, Nemanja. Aha. Ajmo gledaj za reakciju, znači, gledaj sad kako izaš. Još napadaj koš. Prva ideja da napadnete koš, Ajmo. Može, Prva ideja da se napadne koš. Ajmo dalje. Prva ideja da se napadne koš. Ako ostane odbrana skroz dole duboko, uđi luču u kretnju. Ako izađe gore, čitaj situaciju. Koš mora se napadne. Koš, ideja je da se napadne koš. Nemoj da idete luču, napadni koš i sve snage sa 2 driblinga, pa iz toga traži pas. Ajde. Može. Iz trčanja ovde treba primiš loptu. Hop. Tako, ajmo dalje. Proceni situaciju, izašao ti trener, može pas. Hop. Tako, ostani dole, gledaj gde je izašao, ostani dole. Upadni ili sa ove strane ili sa ove, pošto ima odbrambenog igrača. On je prošao odbrambenog igrača, izlazi mu, budi spreman da ostaneš dole. Tako je, ajmo dalje. Tako, ajmo dalje. Čitaj da li ostaješ u korneru, gledaj kojom rukom možeš da baciš pas, tako je Dule, traži loptu, ajmo jače čišćenje. Može to, gledaj sad, znači istašao gore Strahinja, ovde se sakri, traži mrtav ugao, ovde se sakri, digni ruke, te prebaci, imaš zakucavanje. Ajmo. Tako. Ako se desi da izađe skroz dole, upadaj u džep, ako izađe skroz na čelnoj liniji. Ajmo. Ajmo dalje. Koš napadaj. Dobro. Ajmo ovde nije trčanje. Ovde treba ovaj igrač drugi prateći da dotrči. Da dotrči ovde, pa se zaustavio, trener gleda u trenutku prijema, naskoči kratko u jednom kontaktu.
čvrsto spusti dole kukove. Sad iz te finte šuta napadamo stranu gde je centar. Opet donesite odluku. Jako napadaš koš, ako proceniš kao neka četvorka ili kao petica koja sa šutom, možeš da napraviš 2 koraka da se otvoriš u kratkom korneru za taj šut. Ali ako si bez šuta, traži poziciju da oboriš u šeonu liniju i da opet upadneš u džep. Znači, Strahinja svakako kao igrač će ostati ovde na pomoći. Pomoći će ovog igrača koji je napada. Znači, u trenutku kad si se ovde borio, stao si u poziciju, tvoj igrač napao, pre nego što krene, obori skroz u šeonu liniju, opet ovde upadaš u džep sa ove strane. Evo si na ovom obruču. Znači, ja bih više volao da svaki put pročitate, oborite skroz odbrani za leđa u šeonu liniju i da upadnete u džep i da tražite taj zicer, nego da se otvarate zbog nekog šutera beka koji je na toj strani u kratak korak. Znači, brže obori u šeonu liniju, čitaj ovog napadača, može? Ajmo. Ajmo, hop. Tako, odlično. Ali mora bude prodor jači. Ideja da daš koš. Ideja da ideš na koš pa onda bacaš pas. Ajmo. Ideja je uvek da se da koš. Ajmo, odskoči odmah strako. Hop. Tako, odlično. Ajmo dalje. Daj zicer samo. Ajmo dalje. Čvrsto traži loptu. Može, nemam ništa protiv. Kad je visok igrač, digne gore loptu, baci pas. Ali gledajte da... Hopa. To je već malo teže. Izbjegavajte ove pase. Ili je pas o pod, ili je pas spoljnom rukom gore malo... Ovi spoljni igrači, ove lake četvorke, traži spoljni pas lob, ili je pas o pod. Ali ne ovako unutrašnjem ruku. Ali opet kažem, ideja napadni Simiću koš, Simoviću. Jako napadni koš. Ajmo. Pa iz toga gleda rešenje. Ajmo. To je dobro, samo si krenuo ranije. Mehanički, aj pusti Strahinju da izađe na pomoć pa brže obori. Ajmo dalje. Hop, čvrst. Aha, kako ćemo se okrenemo, Ajmo. Ajmo dalje. Ajmo da se obori lepše. Znači da se ovdje, onog trenutka kad je lopta prešla, igrač ovdje dobro odbrani odreagovao i odskočio pre nego što smo mi probali. Pored autobloka vi imate sad varijantu ako ovaj loše reaguje, ako skočio da probate da se izborite ovdje za poziciju ispred njega ili ako otišao mnogo visoko da budete iza njega, pa da opet provocirate i tražite low pass, da opet postoji saradnja između četvorke i petice. Ali ako ova naša četvorka napala i ovdje ste, čitaš situaciju ovom i kako si krenuo moraš da vidiš loptu sve vreme. Znači ja obaram ovako i gledam loptu sve vreme. Evo sam. Jer jasno. Ali nemoj lučno, napadaj koš. I uzmi sad slobodno i ovo rešenje drugo. Napadni više po dubini, pa neka se igrač otvori ovdje u kratak korner, neka uzme taj šut slobodno. Ajmo. Ajmo, hopa. Može, ali znači gledaj da napadaš uvijek na njegovu stranu, sad to vežba. Ali nema veze i ovo, znači sami iskreirajte, opet upadaš u džep i sa te strane, ajde. Traži jako dole loptu, hop, odskače igrač. Sad je bila pomoć skroz dole duboko, jer tako? Upadni lučno bliže košu, Drugo je da otišu skroz visoko pa ostaneš u ovom slepom uglu, ajde. Tako, ajmo dalje, na skok, ajde, daj koš gore, ajmo dalje. Traži loptu, hop, Strahinja skočio. Ajmo dalje, izbjegavaj samo pas iz skoka, Tako, izbjegavaj pas iz skoka, hop. Tako, na skok, odlično. Ajmo dalje, daj koš gore. Brže Nemanja obaraj. Može, nemam ništa protiv. Ajmo još jedan put. Bila, znači, ovdje je otišla pomoć tvojeg igrača, tako? Znači, ne možeš da ostaneš tamo, tako? Znači, druga je stvar kad on pomogne ovdje pa se ti sakriješ njemu iza leđa pa provociramo low pass, što je najčešća situacija. Dobro, da ne bi, znači, zbog vremena, ajmo da se šutnu samo penali, napravit ćemo takmičenje
beli protiv crvenih, imate 3 minuta, slušajte šta se radi. Znači 4 igrača ovde, 2 lopte, 4 igrača dole, 2 lopte. Svaki pogodak važi 1 koš, svaki promašaj -2. Znači +1, -2, brojte do 10 se takmičite. +1, -2. Jer jasno? Ajmo. Odeš po svoju loptu, Marko, šutneš jedan penal, odeš po svoju, daješ sledećem. Ajmo, broj naglas. Može, ajmo. Ej, može jedna lopta, ajmo da se skoncentrišemo se da... Ej, ajmo jedna lopta, kolona, ideš za svoju. +1, -2, da se skoncentrišemo da date penal, ne treba na 2 lopte. Šta? Ponovo, pripremi se, ej. Može. Ne. +1, -2. Broj naglas. Polako. Do 5 se takmičimo. Dobro. Evo je pobeđena ekipa. Dođi. Aplauz. Ste pobedili? Aplauz im dajte. Slobodno. Dobro. To bi bilo to. Bravo. Ajde, bravo. Ćemo jako na 1, 2, 3 Srbije, može? Baš. Na 3-4 ili na 3-4 sad? Ajde, Simke. Ko je najbolji? Srbija! Bravo, momci.